Samo nekoliko sekundi pre nego što je automobil Fiat uleteo u prodajni salon stolarije, radnica koja je sedela pored izloga ustala je da usluži mušteriju. Njene kolege kažu da su zbog popusta očekivali navalu kupaca, ali ne baš na ovaj način. U sred radnog vremena, tokom, da kažemo, malo veće gužve u salonu, kada je zbog nekog popusta bilo malo više ljudi u salonu, na svu sreću koleginica je upravo u tom trenutku ustala sa radnog mesta i uleteo je auto u izlog. Na svu sreću niko nije povređen, blažu povredu ima vozač, koleginica je nepovređena, samo je malo potrešena, pa je otišla naravno ranije kući zbog toga. Čudom su preživeli i putnici iz auta. Ekipa hitne pomoći prevezla je 23-godišnjeg vozača u bolnicu, a suvozač kaže da još pokušava da shvati kako se u jednom trenutku kretao ka centru Zemuna, a u sledećem našao u prodavnici. Vozili smo se možda 50-60 na sat i dečko koji je vozio golfa, pa je bio pokvaran na auto. I nešto je ostavio toj trasi, pošto mi imali slobodnu traku da prođemo, da skrenemo naglo desno i mi smo udarili od znak, očistali smo auto i onda smo naglo udarili u vode radi. I to je tako bilo. Mislim, ja samo lego i čovjek koji se završi. Policija je obavila uviđaj, a Fiat će biti odvezen na vanredni tehnički pregled. Šta se tačno desilo, znaće se tek posle rekonstrukcije događaja.